Oho, koliko kućica za lutke. A evo i njihovih vlasnica. Devojke, sada svaka ima svoju kuću. A Betty je uzela najskuplju. Molly ima najslađu. A Jess ima najjeftiniju kuću. Njena kuća je napravljena od kartona. Pa da, šta da se radi? Nije strašno. Odmah ću učiniti svoju kuću jedinstvenom uz pomoć četkice i boje. Hajde da obojemo kuću u žuto. Biće tako lepo. O da, odlično mi ide. Moja kuća sada liči na skupu kuću Betty. Kao da je od zlata, jel da? A šta još da uradim? Tačno, imam plastelin. Odmah ću da oblikujem slatku hobotnicu od plastelina. To nije teško. Aha, još malo. Wow, izgleda tako cool, jel da? Sjajno, mnogo mi se dopada. A mogu i da napravim cveće. A divno. A sad ću ukrasiti kuću figuricama od plastelina. O, mnogo mi se sviđa. Sve je tako slatko i lepo. Čekajte, ovdje je prazno. To nije u redu. Imam pakovanje od jaja. Da? O, posljednje jaje. A ne, nije mi potrebno. Ups, Jess je odlučila da napravi Betty modernu masku za kosu. Nema veze, hajde da isečemo cvetove iz kutije od jaja. Ovo će biti listići. Da, a sad ću se obojiti šarenim bojama. O, kakva lepota. I stavit ću cveće ovdje. O, baš mi se sviđa šta sam napravila. I moja lutka je zadovoljna. To je najvažnije. Znala sam da obožava cveće. O, ideja. Hajde da ukrasim i krov cvećem. Pa šta? I ja mogu lepo ukrasiti svoju kuću. Stavit ću na prvom spratu prelepi vitraž kroz cijeli zid. Super! O, ideja. Uzet ću lepak i naneti lep uzorak na foliju. Da, tako je. A sad ću sve obojiti onako kako mi se sviđa. Odlično mi ide. Ja sam prava umetnica. Gledajte, ispala su vitražna krila. Dodat ću ih mojoj kućici. O ne, gdje ćeš, stani. Ups, čini se da moja kuća želi da poleti. Dobro, hajde da je vežemo za tlo, da sigurno ostane na mestu. To će sigurno pomoći. Lutko, kako ti se sviđa? Ukrasit ću krov slatkom mačjom šapom. Divno. O ne, moja lutka je pala. Smislila sam. Imam i za tebe krila. Hajde, stavi ih. Hrabrije. Uspela. Sada moja lutka leti. O, kao prava vila. Odlično. A ja sam okačila na kuću svoje omiljene zlatne lance. O, znam kako da ukrasim kuću. Dodat ću joj nekoliko kula. Sada to nije samo kuća, već pravi dvorac. Tu ću okačiti dijamant, a ovdje ću staviti garažu. Moja lutka ima cool zlatni auto. Odlično. Treba nešto smisliti u sobi, inače će se moja lutka smoriti. Tačno! Ja znam šta mogu napraviti od čačkalice i kartona. Sad čekajte malo. Gledajte, ispao je sto. A sad ću ga ukrasiti plastelinom. O da, kakva lepota. To izgleda tako lepo. Na isti način pravim stolicu, krevet, tobogan i police. A na policama ću rasporediti omiljene stvari moje lutke. Odlično mi ide. Lutko, hajde da ocenimo tvoj krevet. Šta? Da li je
stvarno tako hladno? Kakva noćna mora, šta da radim? Znam kako to da popravim. Treba da ti napravim pokrivač. Imam pređu. Sad ću isplesti jedan jako topao pokrivač. Gotovo! Wow! Ona je odmah zaspala. A dok moja lutka spava, ja ću opremiti sobu do kraja. Ovdje će biti ormar za stvari, ovdje lampa i tepih. Lutka se probudila. Hajde, pogledaj sve. A čime ja da ukrasim prvi sprat? Znam. Uzet ću cipelicu. Od nje će ispasti odlične fotelje. Samo treba da obložim cipelicu mekim materijalom. Uspela. Stavit ću je ovdje. Moja lutka može da sedne i odmori se na fotelji dok ja opremam sobu. Dakle, tu ću napraviti garderober. I rasporedit ću sve ormariće s odećom koje ima moja modna lutka. Ja sam smislila nešto posebno. Sad ću vam pokazati kako sam lepo ofarbala zidove. Skidam foliju. Wow! Kako lepo ide zajedno zelena i zlatna. Tu ću staviti krevet. Mislim, okačit ću ga. Sada moja lutka može da se odmori na letećem krevetu. I spala je neverovatno lepa spavaća soba. Sve moje drugarice će mi zavidati. I nama se sviđaju naše kuće? Da. A na drugi sprat ću okačiti zlatne zavese. Da, i dodati još zelene. I okačit ću još disko kugle. Ovdje i ovdje. Tu će biti zvučnici i DJ oprema. Moja lutka obožava klubove. Sada ima svoj klub kod kuće. Biće joj tako zabavno svaki dan. Wow! Betty ima svoj noćni klub u kući. Dobro, a ja ću svojoj lutki napraviti bazen. I to neobičan. Ne s vodom, već s kuglicama. Da, ja imam puno perlica. Napunit ću cijelu sobu. O, da, moja lutka je oduševljena. Ima svoju sobu za zabavu. A šta tu radi Bettina lutka? Kuda je pobegla? Šta? Da, izgradila sam McDonald's za svoju lutku na prvom spratu. A evo i prve poručbine. Odlično. Moja lutka radi. Devojke, jeste li ovdje? Došle ste da vidite moju kuću? Kako zanimljivo. Gledajte, sve zajedno jedu u McDonald'su. To je tako slatko. Jess, to je super ideja. Hvala, devojke. Trudila sam se. Inače, ocenite naše kućice. Ispale su tako različite, ali tako lepe. Napišite u komentarima čija vam se kuća više sviđa. Moja je ispala tako jednostavna, ali veoma šarena. A Molly je napravila najmekšu kuću na svetu. Svaki kutak je tako plišan, jel da? A jeste li vidjeli divnu Bettinu kuću? Evo je. Ona sva sjaji. Od čistog zlata je. To je baš moćno. Ne kućice za lutke. Rose ima zlatnu, a Leslie srebrnu. Tako su lepe. Otvaramo. Unutra je prazno. Moramo da to ispravimo. Smislila sam da ispred kuće posadim žive biljke. I Leslie to treba. Hej, meni ne treba zlato. Sad ću se toga rešiti. Imam srebrnu granatu. Sad ću je aktivirati. Odlično. Srebrna verzija mi se sviđa više. Izvini, Rose, nisam htjela da te povredim. Imam poklon za tebe. Eto, izvini. Zaista, ja volim poklone. Hajde da vidimo šta je unutra. Wow, kakvi slatki leptirići. Ukrasit ću njima drveće. Divno. A šta je ovo? Zlatni pas. Tako je cool. Dobro, šetat će mi po dvorištu. Odlično. Znala sam da će ti se svidjeti, Rose. Dobro, sad ću ovdje staviti kaveze. U svaki ću posaditi životinju.
pas, kornjača, mačka i dinosaurus. Zatim ću ukrasiti sve biljkama. A svaki grm ću ukrasiti leptirićem. Gotovo. Leslie, da li praviš balone? Dobro, onda mogu da nastavim da ukrašavam svoju teritoriju. Rose, gledaj! Bum! Kako zabavno! Ups! Rose, nemoj da se ljutiš, nisam namerno. Wow! Imaš super srebrne balone! Trebaju mi! Sad ću napraviti psa od balona. Gledaj, uspelo je! Sad imam slatke životinje. I ukrasit ću sve biljkama. O, da, lepota. A još imam srebrne leptiriće. Odlično se uklapaju u moje dvorište. A, divno. Svaka mi čast. O, šta je ovo? Rose, da li si odlučila da napraviš železnicu? Hajde da ti pomognem. Imat ćemo zajedničku železnicu. Da, tako je. A sad je vreme da pustimo voz. Cool. Wow, to je zaista moćno. Pogledaj, naša dvorišta su spremna. Baš su lepa. Uspeli smo. Idemo dalje. Da! Šta da smislim? Ništa mi ne pada na pamet. Moram još da razmislim. Znam. Šta to imam na prvom spratu iza zavese? Tačno. Okačit ću ovdje svečnjake sa svećama. Da, a gore ću okačiti lustere sa svećama. I stavit ću ovdje svoju lutku. Šta je ovo? Leslie, kapnula si na mene čokoladu. Zaista? Izvini, Rose. Pa dobro, hoćeš? Imam bolju ideju. Daćeš mi malo čokolade za čokoladnu fontanu. Da, stavit ću je ovdje. Odlično. A tu će biti bife sa slatkišima. Da. A ovdje ću rasporediti tortice i kolače. Kakva lepota. I fontana radi. Pokušat ću da umočim marshmallow i jagode u nju. Da vidimo. To je prelepo. A kakav je ukus? Ekstra. A sad ću organizovati pravi bal. Moja lutka je pozvala svoje prelepe prijatelje. Pogledajte, to je divno. Svi su tako lepi. Obožavam ovakve događaje. Divno. Bravo, bravo. Leslie, a šta ti radiš? A ja pokušavam da otvorim ova vrata, hajde! Ne daju se lako. Hajde već jednom. Šta nije u redu? Već sam sve probala. A šta ako pritisnem ovo dugme? Eto, uspelo je. Hvala ti, Rose. Nema na čemu. Nije mi bilo teško. Odlično. Sada uzimam slavinu. Stavljam je ovdje. A tu ću staviti kadu. Sada uključujem. I gledajte, ide čokolada. Da, ali to nije sve. Imam još mnogo prelepih šljokica. Aparat sa perlicama. Pa čak i mini bar. A treba dodati i disko kugle. Sad je moja lutka spremna za organizovanje žurki. Pripremit će ukusne koktele. Da, cool. A ja ću završiti ukrašavanje sobe. Tu ću napraviti roller drum. Tu ću staviti zvučnike, kalupu i police. Moja lutka mi je rekla da želi da pozove sve svoje prijatelje. Evo ih. A vreme za zabavu. Znate šta? Hoću sa vama. Imam i ja rolere. Hajde da se provozamo. Ups, ne vozim se tako sigurno. Jadna Leslie. Dobro,
Ja imam slatkog zeca sa violinom. Obožavam klasičnu muziku. Zato imam živ orkestar. Tu ću staviti zlatni tepih i klavir. I uvek pravim kulu od čaša sa pićem. Ona izgleda impresno. Da. Kako lepo teče piće. I orkestar odlično svira. Možeš li mi dati da probam? Sipaj mi malo u čašu. Hvala. Miriše ukusno. Hajde da zajedno popijemo. Limunada je odlična. Da, slažem se. I sobe su nam odlične. Hajde da nastavimo. Obožavam da igram zajedno s tobom i našim prelepim lutkama. Moja lutka je tako umorna. Moram hitno napraviti sobu za odmor. Dakle, tu ću staviti kauč, okačiti postere, staviti police gdje ću rasporediti modne časopise, a ovdje neka stoji televizor da moja lutka može gledati svoje omiljene emisije. Super, sviđa joj se. A ja ću se sada pozabaviti njenom garderobom. Ovdje ću napraviti malu garderobu, stavit ću ormar sa stvarima, sto i rasporedit ću sve kreme. Dodat ću malo dekora i to je to. Sada moja lutka može ovdje da se oblači. Ti si tako lepa. Da li se šališ? U redu, smislila sam nešto bolje. Gledaj. Počet ću sa zlatnom zavesom. Okačit ću je u sobi za odmor. Ovdje će stajati fotelja i kamin. Rasporedit ću sveće, ogledalo i ostale detalje. Da, gledaj moja princezo. Sada možeš ovdje da se odmoriš. A ja ću za sada srediti sljedeću sobu. Napravit ću domaći bioskop. Okačit ću postere. Zatim ću okačiti ekran. Rasporediti dekor i staviti fotelje. Sada moja lutka ne mora da ide u bioskop jer ima sve kod kuće. Brzo smo završili sa drugim spratom. Ispalo je sjajno. Sviđa mi se i moj i tvoj deo. Dobro, iskreno i meni se sviđa. Još nisam napravila kupatilo. Odmah ću raditi to. Tu će biti ogledalo, ovdje lavabo i sredstva za njega. Tu ću staviti kadu i sipat ću zlato u nju. Moja lutka treba da se kupa u zlatu. Je li to to? Nema više? U redu. Došlo je vrijeme za spavaću sobu. Stavljam zlatni krevet. Veoma je mekan. Rasporedit ću mnogo zlatnih jastuka. Sjajno. Tu će biti komoda, lampa i kuća za mačku. Sada moja lutka može ovdje da spava. Kakva lepota. Dakle, završila sam sa pravljenjem spavaće sobe. A šta je kod Leslie? Da vidimo. A ja ću imati kuhinju. Tu ću staviti frižider, kuhinjski namještaj i rasporedit ću svu tehniku. A zatim treba staviti sto i stolice. Sada moja lutka može ovdje da ruča ili doručkuje. A također ću napraviti kupatilo. Da, ovo je sjajna kada. Lavabo i polica sa čistim peškirima. A kadu ću napuniti dijamantima. Ovo je preslatko. Sada moja lutka ima kupatilo. Tako sam srećna. Sviđa mi se šta smo napravili. Da, Leslie, bravo, uspela si. I ja sam napravila luksuznu kuću. Ali tvoja kuća je također veoma lepa. Kakva užasna kuća. Ova je već bolja. Više mi se sviđa. Da, a tebi, lutko? Cool, i njoj se sviđa. To je super. Ko ste vi? Ne, pustite me. Stanite. Šta je to bilo? Gospođice Molly, možete da uđete? Hvala, Tede. Ovo je moja omiljena lutka Brac. A ovo je njena nova prelepa kuća. Dobro, hajde da se igramo. Kako si ti siromašna? Tako je ružno govoriti.
Tede, rukavica. Hvala. Ćao, Jess. Moram da sredim svoju polovinu kućice. Fuj. Ovdje je sve prljavo i ligavo. Kakvo je to sluz. Kako odvratno. A šta imam u rancu? Limenka kole. Pacov. Četkica za zube. Odlična opcija. Koristit ću malo paste za zube, da. A sada čistim kućicu. Super! Odlično mi ide. Hoću još grožđa, hvala. A šta to radi Jess? Uspešno sam očistila kućicu. Divno. Sad je tako bela, tako čista, sjajno. Koristit ću šareni papir za ukrašavanje. Da. Gledajte. Napravit ću zeleni grm. Aha, a zatim cveće. Skupit ću delove. Odlično. Izgleda super. A sada mogu ukrasiti svoju kuću. Moja lutkica. Kako ti se sviđa? Uzmi limenku sa farbom. A sada ostavi svoje otiske po celoj kući. Hajde, uspećeš. Verujem u tebe. Kako je lepo ispalo, svaka čast. Cool, bravo, bravo. A šta ovdje da uradim? Znam. Ostalo mi je malo papira i seći ću potrebne delove. Zatim dodajem prozor i okvir. Ispalo je tako lepo. Pa šta? Kod mene će biti bolje. Tede, daj mi valjak. Hvala. Sad ću pokriti krov mekim tepihom. Ideja. Sad je Tedu lice mekano. Kako smešno. Super. A sad ću ukrasiti prozor lepim okvirom sa dijamantima. Da. Dodat ću ovdje zlatna srca. A ovdje će biti predivna zlatna ograda. Cool. I ja imam ogradu. Fuj, kakav užas. Tede, dođi ovamo. Gledaj, trebaju mi ovi kamenčići. Jel vidiš? Donesi mi ih. Hej, šta radiš? Čekaj, ali to je moja kruna. Da li si odlučio da ukrasiš balkon mojim dragocenim kamenjem sa krune? Izgleda naravno lepo. Da, dobro. Sviđa mi se. Ali sad mi treba nova kruna. Je li zlatna? Nije. Donesi drugu. A ja imam ukusnu lizalicu. Ona je iz kante za smeće. Malo je prljava, ali nema veze. Sad ću razbiti lizalicu. Da. I ukrasiti komadićima svoju ogradu. Super. A tu će biti cveće od papira. Lepota. Ma daj, to grozno. U mom dvorištu će biti fontana. Prelepa je. Da, super. A tu ću staviti zlatnu ogradu. Kako je sjajno ispalo. Molly, dala si mi sjajnu ideju. Trebaju mi šarene olovke. Povezujem ih zajedno. I gledaj, ispašće ograda. Tako je lepa. Super. A fontanu sam nacrtala. Baš mi se sviđa moja kuća. Moje je 100 puta bolja, jel znaš? Ne, nije. Šta vi mislite? Napišite u komentarima. Jao, a šta da uradim unutra kuće? Jao, nema ništa, sve ružno. Časopis. Da vidimo šta ovdje ima. Kakve lepe lutke. Okačit ću postere s njima na zid. Da, ispalo je slatko.
Sviđa mi se. Šta? Vrati mi to! Šta je ostalo ovde? Oho! Kakve lepe lutke! Dobro, ja ću da okačim postere na zid. Da, sad ću uzeti lepak u pištolju i nacrtati zvezdu. Super mi ide. Zatim ću nacrtati usne. O, da, cool. Imat ću pravi vitraž. O, da, ispalo je cool. Ostalo je sve obojiti. To nije teško. Kako mi dobro ide, ja sam pravi umetnik, jel da? Mnogo mi se sviđa. Još par dodira i to je to. Dodajem okvir. I stavljam ovde. Tu će biti tepih. I ovde također. Stavit ću fotelju. Zatim police. Biljku. Stočić za kafu. I stolice. Sada moja lutka može uživati u ovom mestu. Ovo će biti njena sopstvena dnevna soba. Ja sam nešto smislila. Treba mi plastelin. Sad ću od njega napraviti potrebni nameštaj. Da. Od roze plastelina ću napraviti stolicu. Super! Ostalo je dodati nogice. Eto ih. Svaka mi čast. A od belog plastelina mogu napraviti lepe jastučiće. Preslatko! Sad ću rasporediti sav nameštaj po dnevnoj sobi. Jao, gledajte, dnevna soba je spala tako udobna. Moja lutka je oduševljena. Cool! Ok, vreme je da napravim toalet. Već sam zalepila leopard tapete. Ovdje će biti zlatna WC šolja sa mekim roze navlakama. A tu ću staviti kadu. Ted, vidiš policu? Treba je popuniti. Napravi na 3D printeru lepu mačku. I ofarba je u zlatnu boju. Da, odlično. Svaka ti čast. Da, i krevet mi treba. Stavit ću ga ovde. Super. Vreme je da sredim spavaću sobu. Tu će biti lampa, stolica, sto i okačit ću nekoliko disko kugli. O, kako slatko. Moja lutka ima najlepšu sobu. I ja sam smislila ideju za spavaću sobu. Sad ću naći nešto. O, sladoled! Nisam ga pojela do kraja. Usput, štapići od sladoleda savršeno mi odgovaraju. Spojit ću sve zajedno uz pomoć lepljive trake. Da, tako je. Gledajte, napravila sam policu za knjige. Super! Rasporedit ću sve knjige. Moja lutka je mnogo pametna i voli da čita. O, kako lepo! Tu ću staviti krevet, ormarić sa lampom, a tu će biti sto za kompjuter. Moja lutka će moći da igra svoje omiljene igrice. Tu će biti tuš kabina, ali od čega da je napravim? Tačno! Ovdje ima kesice za smeće. To će biti zavese. A ovdje je kartonska WC šolja. Gotovo! Moja soba je potpuno spremna. Ispalo je super! Jao, Molina polovina kuće ispala tako skupa. Neverovatno. A polovina Jess izgleda jednostavno, ali također lepo. Sviđaju mi se obe kućice, a šta vi mislite? Napišite odgovor u komentarima. Jess, gdje je tvoja lutka? Kuda je otišla iz svoje nove kuće? Wow! Ona je kod tvoje komšinice. Organizovale su modnu reviju, sjajno. Zanimljivo, da li Molly zna za to? Evo je, sigurno nije čula za to.
Šta se dešava, devojke? Ne razumem, šta hoćeš? O, kuda nosite Jess, hej? Da, odlično. To je to. Je li sad bolje? Eto je. Wow, kako lijepa! Postala je mnogo bolja. Dede, to je savršeno. Ali i ti treba da se središ. Hajde da promenimo tvoj stil. Šta? Da, sada izgledaš mnogo bolje. Odlično. Možemo sad svi da se družimo. Nije me sramota. A mi smo super.